inficirá. Ама како испрати? Прво рецимо ја. Ја знам све начине да вас врло брзо искомпромити. Позови ме тако како ќе сутра. Се вас претаме тој! Господјо министер! Ма што ти имаш да се мешаш у демонстрацију? Боже, шта ме снађе, па да сам јуче умрла, ја ово не би знала. Да, али да сте јуче умрли, и данас не бисте били госпођа министра. Јао, јесте и пошто кажете, па јесте. Па ја устанем, па кажем. Odoh ja malo do moje sestriči, ministarki, na jednu kapu. A oni oko stola svi skidaju kapu. Zbogom, gospodin Vaso, hoćemo li se videti sutra, gospodin Vaso? A meni, pravo da ti kažem, milo i onako prijatno mi, kao da me nekog lica potrebuje. Jeste, može da bude prijatno.